Cena 2. E, šta ti rađe fališ ovaj svoj iPhone? Dobro, dobro, vidi, vidi. Misliš? Ja sam jako misliš ti? Gaden na ovoj slici. Ovaj mi pričao jedan kako ima iPhone, veli tušira se, veli i snima selfie, eto. Jo, pa mora i moj se pod tušom, sam ne znam da će li posle raditi. Pa probaš, pa vidiš, riskuješ, pa ako bude, bude.